Pa ja sam sve po čudnim okolnostima, nismo očekivala sve ovo, ali hvala Bogu sve se završilo kako treba, sve smo negativne, sve smo srećni što napokon putujemo. Što se tiče očekivanja, sigurno da će biti teško, ne možeš da znaš ko je favorit ni ništa, ali opet s druge strane to može biti uzbudljivo. Mi smo pune energije, imamo velike ambicije kao i svako prvenstvo, nadamo se da će proći sve kako treba. Sigurno će biti nekih situacija koje nećemo očekivati, ali smo spremni u glavi da će biti jedno teško prvenstvo i da mi moramo gledati pozitivno, da se jednostavno sa tim, da uđemo u sve to kako treba, jer takva je sad situacija kako nama, tako i svima i mislim da će biti dobro prvenstvo, ali da će biti jako puno uspona i kvala. Pa nije teško, zato što devojke su stvarno otvorene i spremne da pomognu jedna drugoj, ne samo ja kao kapitan, već i druge devojke jedna druge pomažu, dižemo se, čim vidimo da neka je malo klonula, tu smo sve, tako da nije teško, mnogo je lakše kad sve zajedno to radimo, ne samo jedna osoba. Sigurno da će biti tamo teško jer ćemo biti zatvorene, nećemo moći nigde da idemo, ali opet imamo druge neke zanimacije, gledamo u to s pozitivnije strane, da igramo neke igrice, da malo gledamo video, spremamo se, ali da imamo iz druge strane to nešto opuštenije, da možemo malo da razmislimo glave. Pa gledali smo mi sve, ali opet ne idemo toliko daleko, nama je najbitnije prvo da mi krenemo po taj početak sa Holandijom, da idemo korak po korak pa ćemo vidjeti dalje. Lako ćemo pričati i za ostalo, bitno je da mi odradimo prvo ovu grupu kako treba. Ako možemo što više bodova da uzmemo, pa će onda biti mnogo lakše za dalje. Sve ekipe su jake i sa svima treba da se nosimo dobro i da ne podcenjujemo nikog. Tako da najbitnije je prvo ova grupa, pa ćemo vidjeti dalje.